sada želim jaja. To nije teško, jel da? Naravno, unuko. Sad će sve biti. Dakle, počet ćemo od jaja. Bacit ću ga. Hvatam. Da, uhvatila sam. A sada pršim. I treba obavezno posoliti. Zašto neće? Hajde bre. Ups. Previše soli? Nema veze. Sad ću skloniti sve suvišno. Odlično. Sada stavljam na tanjir i gotovo. Super, svaka mi čast. Ajoj, Chloe. Nemaš pojma, vidi kako se to radi. Prvo treba razbiti jaje u činilu. Odlično, zatim dodajem mlijeko i mešam sve mutilicom. Divno. Sada sipam sve u tiganj. Stavljam poklopac. I čekam da se moja kajgana isprži. Svaka mi čast. Zatim stavljam to na tanjir i ukrašavam salatom. To je preslatko. Zatim ću skuvati nekoliko jaja. Vreme da se vade. Odlično, treba ih ohladiti. A zatim očistiti. Brzo ću to ja. Savršeno kuvano jaje. Od njih ću napraviti piliće. Pogledajte kako su slatke. Linci će biti oduševljena. Nije loše, bako. Ali moje jelo će biti bolje. Kao prvo, skuvao sam jaja. Završeno. I seći ću ih na pola. Ovako. I već sam ispršao pljeskavice. Ostalo je sastaviti burger. Pola jaja, pljeskavica, salata, paradajz. I pokrivam drugim jajetom. Malo crnog susama. I to je to. Nije loše, prijatno. Konačno, tako sam gladna. Počet ću od ovog jela. Izgleda čudno. Previše slano, odvratno. A šta je ovdje? Wow, kako slatki pilići. Divno. Wow, i ukus je super. Wow, a sad ću probati ovi mali burgeri. To je nešto neobično. I jako ukusno. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam. Da, druga pobjeda je moja, najbolji sam. A vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta, u redu. To je lako, Sandy. I seći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. Šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. Da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. Jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. Kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast.
I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. A, moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. A, neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. A jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. O, hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. O, pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da, to je prelepo. O, a došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. A tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. O, pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je? Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Oho, kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! A, Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo, sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svoje žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša.
Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobjeda je moja. Nisam ni sumnjala. Ćao svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijetno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. Ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. Gde je moja korpa sa voćem?
Dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao, jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallovom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni? Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Posljednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon, brate, izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam. Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Cool! Oho! To je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila. Rado ću ih pojesti. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Hvala, draga. Srećan rođendan. Sad mi se jede pizza. Ovakva lepa pizza. Pogledajte je. Razumela sam. Odakle početi? Da, znam. Uzet ću testo i razvaljati ga oklagijom. Da, imat ću picu na tankom testu. Super. A ja ću napraviti picu od Huba Bube. Prvo mi treba žvaka. I također ću je razvaljati. Testo od žvake je baš originalno, jel se slažete? A zatim ću ga preliti sosom. I to je to. A šta je kod tebe? Ja ću iseći kobasicu i staviti je na testo. Da, to će biti veoma ukusno. Zatim ću narandati puno sira. Treba što više sira. Tako je. Skoro sam završio. Sira je dovoljno. A šta je kod tebe?
A ja ću sipati marshmallow. Polako ću sve poređati. A u sredinu ću dodati pomoranđu. Eto, svaka mi čast. A može se probati. Wow, kakve lepe pice. Od koje da počnem? Probat ću prvo klasičnu picu. Wow, ona je sa kobasicom i sirom. Baš je ukusna. Ne mogu da se odvojim. Super, hvala puno. A sad ću probati ovu slatku picu. O, tu je marshmallow i pomoranđa. Neverovatno. Ova pizza je pobedila 100%. Da, svaka mi čast. Najbolja sam.